Nalazi tu emisiju Lufting. Zdravo svima, vi gledate emisiju Lufting. U ovoj epizodi imat ćete priliku da upoznate sjajnog muzičara i predstavljamo vam njegov šesti album pod nazivom Potvrda o životu. Reč je o Milanu Petkoviću. Nalazi tu emisiju Lufting. Ja sam Milan Petković, kompozitor, gledajte Lufting. Muzika je umetnost kojoj si se ti posvetio. Da. Zašto? Šta je za tebe muzika? Pa ne znam, ja od osnovne škole sam nekako tome i krajem osnovne škole sam već rešio da ću profesionalno da se bavim tim. I to mi je nekako i ventil za sve one stvari koje ti se dešavaju, da imaš neku, kako se to kaže... Neki svoj sopstveni međuprostor. Tako je, neki kao backup, da kažem. Ovim putem i promovišemo tvoj šesti album koji se zove Potvrda o životu. Pa kao što rekao, zadnjih šest meseca sam na njemu radio intenzivno jako, moram da priznam, ali ta inspiracija koju sam, po kojoj sam ga radio je vezana za prošlu godinu i mog prijatelja jednog koji je imao te neke životne probleme, da kažem. I zapravo Potvrda o životu je tema koja je kucanje srca zapravo. Ovo, i to onako konstanta i, kako se to kaže, jednolična tema. Ali to mi je baš bila ta, kako da kažem, vodilja. I to se vraćamo na onu priču, sam pomenuli malo pre o jednostavnosti i o svedenosti. Znači, to mi je bilo onako, hteo sam sebe da pojednostavim koliko god sam mogao, znači, do tog jednog tona, da se svedem na jedan ton, znači, da tema mi bude jedan ton, tako, znači, i da taj ceo album zapravo bude baziran na toj jednostavnosti, na tom... impulsu. Tako je, taj... samog srca i tako, života. Tako. I čak sam i birao BPM, znači, da bude 70 otkucaja. 60 čini mi se da je bilo mnogo malo, 80 je možda i previše. Taj minimalizam je moja onako glavna, da kažem, put, najbliži put do savršenstva je jednostavnost zapravo. I to mi je nekako meni isto vodilja što se mog stvarala što tiče. Kad stvoriš nešto, kada imaš manjak nota, onda možeš ti u glavi sam da ih odsviraš. A kad ih imaš višak, onda nemaš dobru strukturu. Znači, od manjka glava ne boli. Ja volim da se držim forme. Evo, unutar nje šta se sve dešava, to je već druga stvar. Ne razmišljam o sebi na te neke standardne načine, da kažem. Ja bukvalno onako pratim sebe i onda na osnovu tih svojih izražaja to onda karakterišem, što kažeš ti, da li si takav ili onakav. Ja jednostavno i sebe i ne karakterišem uopšte, nego jednostavno slušam to što taj unutrašnji glas koga se trudim da ispratim. Eto, kako god se to zvalo. Najviše volim, to uvek i tako kažem, da se karakterišem kao ambientalni... Postmoderni, jazz. Neka bude, pošto tako improvizacija mi je veliki deo tog kreativnog procesa. Bukvalno mi je, možda čak i 80% muzike na albumima su mi improvizacije, bukvalno. Bach je moj jedan od omiljenih kompozitora i ja ga često i sviram i vraćam se njemu i... Da, ta motorika, ta metrika, ritmika, da, što kaže jedna kolegnica naša zajednička, on je dirigent,
za prste. Dok ga sviraš, svi prsti moraju da rade bukvalno sa, kao orkestar, baš. Interpreta je poseban umetnik, a kreativac je poseban. To su potpuno dva različita sveta. A kad se to sastavi, nastaje... Pa, čini mi se, u stvari, ne znam da li dobar interpretat može da bude dobar kompozitor i obrnuto. Ne mora da znači, da se razumemo, ali... kad se baviš interpretacijom, onda se čini mi se fokusiran na to. Eto, neka bude tako da ne širimo tu priču toliko, ali... Šta za tebe znači sam klavir, instrument? Koliko si ga duboko upoznao i šta si od njega zapravo dobio sve? Pa, jest dobro pitanje ovo. Ja se svakoga dana družim sa klavirom ovo, i kad imaš i teške trenutke, što je naravno i normalno, i kad odustaješ i od sebe i od muzike i dešavalo se i to, i da kad praviš pauze po 10, 15, mesec dana, ne znam, i kažeš sebi dosta mi je svega, neću više, ne znam, i prođe to vreme i ti onda sedneš opet za klavir i kreneš da sviraš i onda zapravo shvatiš koliko si ti taj koji to treba da radi, a sve drugo dođe, ode, prođe ili se zadrži ili pa jeste, život ti je tako i umetnost. To si lepo rekla i to jeste čarolija. Da se vratimo do tih 6 godina unazad i da spomenemo prethodne albume i eto po neku reč i o njima. Pa prvi album je bio 2012. ili 13. više nisam ni siguran, sa Triom. Muzička kutija je bila prva. Tu sam radio sa svojim drugarima nekim zajedno. I onda sve posle toga albumi više su odraz je posle toga sledeće godine. Pa Utočište, pa Nada, pa Na obali i sada Potvrda o životu. I te sve albume sam nekako, posle sam krenuo i sam da ih radim, i sam da sviram, i sam da ih produciram. To je proces, bukvalno, kreativni proces koji, eto, sad na zadnjem albumu sam radio zadnjih 6 meseci, recimo. Par meseci snimanja, tih take-ova, kako se kažu, ne znam, i preispitivanja i vraćanja sebi i iz sebe. I to je bukvalno borba. Spoljnim svetom koliko sa sobom zapravo. Ti se tu sa sobom se takmičiš pod znacima navoda koliko si fokusiran, koliko si vredan, koliko si spreman, koliko si... Dosledan da se žrtvuješ. Tako je, tako, koliko si dosledan sebi pre svega, da to vreme u kome živiš, da budeš načisto sa sobom, a čini mi se da je to i najteško. Je li tako? Najteže. Pa ja mislim da jeste. Kada su žive svirke u pitanju, gostovao si na puno mesta, kako publika zapravo reaguje na tvoju muziku? Pa,
čini mi se ljudi znaju šta da očekuju. Šta je to što možemo očekivati? I uvek, i ta, kako da kažem, uvek je ta priča nekako iskrena i uvek je lična i onda mislim da to ljudi prepoznaju i tu se i pronalaze neki od tih slušalaca. I onda, a to je zapravo i suština, da ti ispričaš svoju priču, svoju ličnu priču, da kažem. Pošto i produkciju radim sam za te svoje albume, ovo, baš mi mnogo vremena treba i truda da to zvuči onako kako sam ja zamislio zapravo. Pošto muzički to radim dugo i otprilike znam šta hoću, a produkcija mi je novina i onda tu bukvalno iz albuma u album učim nove stvari vezane za produkciju. Znači, šta sam uradio pre 5 godina na tom albumu apsolutno nema veze sa onim što radim posle 5 godina na ovom albumu. I svake godine nešto drugačije, neko novo iskustvo. I baš sad kad sam završio potvrdu o životu, sam rešio da sednem i da ponovim proces produkcije da bi sa sobom raščistio da li je to ispalo dobro ili nije. Moja velika ljubav je pozorište i ja uvek se rado vraćam tom svetu. Sad baš trebalo bi u skorijoj budućnosti da radim neke pozorišne komade. I to što si rekla, postavka predstave tu suština i izražaja. Znači, koliko ti prostora zapravo uopšte imaš da bi sebe izrazio. Tekst je negde tu pre, kako da kažem, onako, samo izvor tih informacija koje ti imaš, a režiser i postavka predstave je ta koja te negde ograničava i dovodi u situaciju da ti sebe izraziš. Znači, kao muzička forma neka, tako otprilike. Ali to je inspiracija, pre svega, beskrajna, stvarno, pozorište. Samo treba svetlo da se upale i ti već imaš nešto u glavi, verovatno. Moja je obaveza da ja radim to što volim, pre svega, i što me nekako čini onim što jesam, zapravo. A, i od toga, jednostavno, kad čovjek to reši sa sobom, on ne može od toga da odustane. I onda, šta donosi sutra, to ćemo videti, ali verujem da će biti svačega. Ja sam Darko Rundek, vi gledate emisiju Lufting. Šta gledate? Lufting. Vi gledate Lufting. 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 Lufting.